U Gljarevu je i ove godine uspešno održana manifestacija Miholjski susreti sela. Družilo se i uživalo, pevalo i igralo, a krčkala su se i najlepša jela Pomoravlja. Manifestaciju je otvorila predsednica opštine Trstenik Milena Turk. Ovo je po drugi put da opština Trstenik učestvuje u ovom programu koji je zapravo poziv Ministarstva za brigu o selu i nosi naziv Miholjski susreti sela. I ja sa ponosom ističem da je u Gljarevu jedno od 1300 sela širom Srbije u kojima se tokom letnjih meseci održavaju ovakvi događaji. I naravno mi sa ponosom ističemo da imamo jako veliki broj entuzijasta i učesnika kulturno-umetničkih društava koji svojim bogatim programom zapravo pokazuju da su dosledni čuvari tradicije, kulture, naše igre, pesme, nošnje, svih onih vrednosti koje su naš narod održali kroz vreme. I zaista je upravo to i cilj ove manifestacije, da u svakom selu imamo po jedan događaj oko koga se meštani okupljaju i da iz godine u godinu možemo prosto da napravimo razliku koliko je da selo napredovalo i u smislu infrastrukture i razvoja i da prosto oživimo na ovaj način letnje mesece i prosto stvorimo meštanima jedan prostor u kome će se okupljati i nadmetati. Prijavljeno je 10 ekipa koje su se takmičile u pripremanju kulinarskih specijaliteta i dekoracije jela karakterističnih za zapadno Pomoravlje. Jovanović Svetislav, rođen iz Ugljareva, ovdje na ovom imanju da se održava i Gulošijade i Dani Miholjski. Tu sam rođen, tu sam živeo, pa sam živ u Kladovu 35 godina i dočekao penziju i vratio se nazad. Evo, lepa atmosfera baš u vašem dvorištu. Da. Kažite mi šta vi spremate sa vašom ekipom danas? Ja danas spremam, prvo spremam pasulj za ove iz folklora, za ovu decu našu budućnost, preko stotinu njih. A spremam za takmičare, spremam ribu i čorbu. I jel očekujete neku nagradu? Pa nije u pitanju nagrada. Ne patim za time, važno da se družimo, da to bude ukusno, lepo. Sad da li dođe nagrada ili ne dođe, nije uopšte bitno. Jer ja sam to prošao davno, ja sam ugostitelj po struci. Pevac. Koji to specijalitet danas spremate na Miholjskim susretima? Prosto, ćufte. Ćufte? U paradajsosu. Je li ima neki poseban tajni recept za pobedu? Da probaju, pa ćemo videti. Dobro. Tu je ekipa? Ja, Stefan Jovanović i Dača. I, je li očekujete neku od... Kako bude bitno druženje? Kako je kod vas? Pa hvala na pitanju, kod nas je uvek, nadam se, mi smo gostoljubivi i kod nas je važno da se gosti osjećaju dobro. A mi za sebe nemamo problem, mi smo društvo koje se uvek druži, nemamo razlike u mišljenjima, neka velika kad su u pitanju manifestacije. Ono drugo tamo ostavit ćemo za neke druge prilike. Šta domaća ekipa iz Ugljareva danas priprema kao specijalitet? Pa mi smo danas odlučili, pošto ovako malo smo, što bi rekli, napaljeni na gulaš, mi danas pravimo jedan gulaš veliki za celu našu ekipu i to je jedno naše društvo i mi ćemo tim gulašom da se predstavimo našem žiriju danas, pa kako bude, nama nije važna ta ni pobeda ni neko mesto, važno nam da mi se družimo ovdje i da učestvujemo. Ja sam Verko, inače ovdje iz Ugljareva. Vidim, imate neku posebnu napravu koja je specijalizowana za pravljenje najboljeg pečenja. Tako je. To nazvali smo ga S300, inače potiče iz Pirota, zato što malo se drva troši. Svega jedno naruče drva da bi se ispeklo jedno prase. Znači, pečenje se peče na prirodan način? Tako je, na prirodan način, znači ostane baš softano. Znači, može da se napravi da bude korica kao kuvana, međutim, malo više volimo mi da korica krcka, tako da... Vi ste se odlučili za taj specijalitet danas. Tako je, tako je. Je li ima nešto bolje od pečenja? Pa, koliko znam, nema. Drugi će da kažu. E, da vidimo sada šta se to ovde krčka, lepo. Znači, dosta povrća. I samo meso divlje svinje. Znači, koje smo juče pripremali, bilo je u Semfu, znači, celu noć je prestajalo u Semfu, jutro se je oprano, parčići spremljeni, ponovo vraćeno i tako. Znači, specijalitet od divljači ispod vašeg sača. Tako je, tako je. Odlično. Za jedno pola sata će da stigne, pa ćemo da ga probamo.
Evo je ekipa iz Odžaka po drugi put na manifestaciji Miholjski susret iz sela. Gospodine Jakovljeviću, pa vi ste bili prošlogodišnji pobednik, to je značajno iskustvo za vas. Pa, pored iskustva, to je i velika obaveza bila da sada ne budemo ništa gori nego prošle godine. I onda smo sad malo razmišljali šta da stavimo i onda je prošle godine bio kupus, sad idemo narodno jelo pa sulj i mislim da ne bi trebalo da bude bolje jelo ovde na ovoj manifestaciji danas. Tu je vaša složna i spremna ekipa koja radi od jutros. Da, tu je ekipa, sad će da uskoro u 1 sati dođe podrška šira, porodice i ovo, i tako da mislim dok dođe do proglašenja da će da budemo na nivou, na vrhu. Kažete mi da bi pasulj bio ukusan, šta on sve treba da ima, je li ima nešto posebno važno? Pa ja sam pitao, što kaže, pored žene još 2-3 kuvarice i svaka mi je rekla neke sitnice. Jedna se doda rakija, jedna se doda šećer, jedna kad će začini, kad koaleva paprika da ne pocrni, jedna kako, tako da ima, upotrebili smo sve to i sastavili smo sad da skuvamo taj pasulj koji verovatno će da bude pobednički. Na ovogodišnjim Miholjskim susretima sela u Ugljarevu, po oceni stručnog žirija, treće mesto za kulinarski specijalitet pripalo je ekipi Odžaka, drugo mesto ekipi Ugljarevo 2 i prvo mesto osvojio je domaćin ekipa Ugljarevo 1. Nagrade i priznanja uručio je Dušan Erić, član veća opštine Trstenik. U kulturno-umetničkom programu nastupili su mlađa i starija folklorna grupa folklornog ansambla Sveti Nikola iz Trstenika.